Dobrodošli na kanal Bakine Vanglice. Danas vam spremam bakakajine grickalice. Ako do sada niste zapratili Instagram profil Bakakajina kuhinja, molim vas učinite to odmah. Pronaći ćete predivne recepte. A zašto vam to govorim? Zato što danas spremam upravo recept iz njene zbirke recepata koje sam pronašla naravno i na Instagram profilu, a s obzirom da mi je baka Kaja jako divna prijateljica i poklonila mi ovu divnu torbu, morala sam ovaj recept da posvetim njoj. Pa idemo da pravimo bakakajine grickalice. Treba nam oko 500 grama različite vrste brašna. Ja sam recimo uzela integralno pšenično brašno, heldino brašno i ovseno brašno. Naravno, dodala sam i malkice belog brašna. To nam treba za početak. Zatim dodajemo 250 grama putera ili margarina. Dodajemo jedno jaje i jedno žumance. Belance ćemo ostaviti za kraj da namažemo ove naše grickalice. Dodajemo jednu kašiku soli i jedan prašak za pecivo i 50 ml kisele vode. Sada, ono što najviše volim, ruke u testo. I to mesimo. Ja ne znam kako vi, ali ja svaki put kad mesim testo, ja se potpuno oduševim. Kao da sam neka klinka što me baka nekad nadgledala, znači bukvalno se tako osjećam. Ja ne znam da li domaćice vole, ali ja obožavam kad su mi ruke ovako lepljive i sve od testa. Ruke se operu, nije to ništa strašno, domaćice, nemojte da se sad tu nešto snebivate, pa varječom, pa vamo, pa tamo. Nastavite ruke u testo. I oslobađate se stresa, verujte mi. I onda se ovako smejete, kao da ste popili ne znam šta, a niste. Znači, mesimo testo. Testo je sada već dovoljno lepljivo, ipak ću morati malo da operem ruke da bi mogla da ga stavim na radnu površinu. Sada ćemo na radnu površinu staviti malo brašna i stavit ćemo ovo testo koje ćemo lepo da razmesimo. Testo je sjajno. Ne lepi se za ruke previše dok ga mesite, što je odlična stvar. Ima dosta margarina u sebi ili putera, šta već hoćete da stavite, i samim tim je baš onako fino, bit će mali štapići koji će biti onako prhki. Samo gledajte da lepo izradite testo, da vam margarin potpuno se sjedini sa ostatkom smese, znači sa brašnom, jajima i ostalim stvarima. Kada ste dobili ovako jednu finu lopticu, stavite još malo brašna i sada ćemo razvući testo na debljinu oko 1 cm. Malo ga okrenete da vam se ne bi zalepilo. Ovi štapići su inače rustični, znači ne moraju da budu svi iste širine, debljine, dužine, znači slobodno, proizvodno, kako želite. Ovo su lepe, fine grickalice kada ne znate šta ćete sa sobom, pa onda iz dosade jedete. Ono što ću ja da uradim, ja ću da ovako malo testo okrenem, pošto ipak hoću da mi koliko toliko budu ravnomerne, ali naravno to ne morate da radite, ali možete. Evo vidite šta sam ja uradila, prosto sam napravila jednu kocku i sad ću ponovo, ovo se testo inače jako lepo lepi, tako da dok budete razvaljali ponovo sa oklagijom, ono će lepo sve da se sjedini. Ovo testo funkcioniše kao i lisnato testo, tako da ga možete bukvalno da oblikujete kako želite. Evo, pogledajte, dobili smo sada jednu finu ploču. Kada nam je ova naša tabla gotova, prvo ću da je premažem
sa belancetom. Rernu ste u međuvremenu već uključili na 200 stepeni da vam se greje. I naravno, dok ovo premazujem, vi se subscribe-ujte na kanal Bakine Vanglice i pritisnite zvonce da ne propustite sledeću epizodu. A sada stavljamo suncokret. Možete slobodno da stavite sirovi suncokret, zato što će on taman da se lepo ispeče u rerni, pa će biti onako fin i krckav. Znači, posuli smo suncokret i sada sečemo štapiće. Ja neću da pravim dugačke štapiće, napravit ću malo kraću verziju. Rekla sam vam, vi možete da sečete kako god želite. I sada sečem štapiće. Naravno, pripremili ste već pleh sa papirom za pečenje. U koji ćemo da prebacimo ove naše štapiće. Obožavam ovako jednostavne recepte, a ukusne. E pa hvala ti, baka Kajo, za ovaj lepi recept. I sada ove štapiće lepo ređamo u pleh. Stavite samo mali razmak između štapića, pošto će štapići prilikom pečenja malkice da porastu, a i ako vam se neki slepe, ništa strašno. Imate testa za otprilike pun pleh. Ja sam možda čak napravila malo više razmaka, pa mi je ostalo još malkice, ali to ću da prebacim u neki manji pleh, pa ću kasnije da ispečem. Znači, stavljam u zagrejanu rernu i pečem nekih 20 minuta na 200 stepeni. Baka Kajine grickalice su gotove. Vadimo ih iz rerne. Pogledajte kako fenomenalno izgledaju. A pre nego što ih probam, ja moram da vam pokažem Instagram profil drage baka Kaje, koja uopšte ne izgleda kao baka. Pogledajte vi ovu divnu, prelepu ženu. Ona je stvarno baka, zato je se tako i zove blog, ali je fenomenalna. E pa da vidimo kako izgledaju ove grickalice. Pogledajte kakvi su štapići. Krckavi, fini, baš po moje meri. Preukusni. Zapratite profil Baka Kajina kuhinja i naravno pratite Bakinu Vanglicu.